Alo, ako mislite da se sajkajte, pa ne možete. Znači najebali ste. Dorančiću. Dorančiću. Šta? Šta? Šta si? Šta se gubiš? Neće vam čikašćale nišća, alo. Šćalice malo čikašćale. Imam slatkišće za vas. Am njam što su dobri slatkišći, je. Prvi ko dođe dobit će najukusniji slatkišć. Skupidu, papa. Dođite slobodno kod čikašćaleta. Aj, prestani, bre. Aj, mu ne jede. Spod kauča je mamicu mu njegovu. Ja. Ja. Ide kasta, Max. Brođe ruke!